Dobar dan želim svima. Kod mene u porodici grožđe nije neko omiljeno voće, slabo se jede. Ali se zato ovaj sok od grožđa vrlo brzo popije. Pokazat ću vam kako na jednostavan način možete napraviti ovaj predivan sok. Ja ovdje imam 1,2 kg crnog grožđa. Grožđe sam dobro oprala i očistila od petike. Grožđe ću ubaciti u blender i izblendati. Količinu šećera koju koristite možete regulisati u odnosu na to da li je grožđe kiselo ili slatko. Moje grožđe je bilo malo kiselije i ja sam dodala nekih 50 g šećera više. Ukoliko pripremate veću količinu soka, slobodno ga možete odložiti u zamrzivač. U zamrzivaču ga možete držati do 7 mjeseci. U šerpu u kojoj ću kuvati sok od grožđa sipat ću izblendirano grožđe, dodat ću 200 g šećera i 400 ml vode. Sve ću ostaviti da se kuva dok se šećer ne otopi. Od momenta kada sok proključa kuvat ću ga nekih 15 minuta. Kada se šećer otopio, sok ću da procedim. Ja koristim cediljku sa gustom pletenom žicom. Ukoliko želite da dobijete ređi sok, možete ga procediti kroz gazu. Ja volim gušće sokove i zato koristim ovu cediljku. Proceđen sok sipat ću u dobro oprane flaše. Flaše ću dobro zatvoriti njihovim poklopcima. Flaše ću zatim pokriti starim ćebetom i ostaviti tako dok se sok u njima potpuno ne ohladi. Od ove količine grožđa ja sam dobila 1 litar i 400 ml soka. Kada se sok ohladio, preostalo nam je da uživamo u njegovom fantastičnom ukusu. Otvorenu flašu sa sokom u frižideru možemo držati do nedelju dana. Kao što znate, grožđe ima mnogo blagotvornih dejstava na naš organizam. Navešću samo neke. Pomoću grožđa izbacujemo višak mokraćne kiseline iz organizma. Čisti nam jetru. Smanjuje rizik od nastanka kamena u bubregu. Ubrzava metabolizam, podržava elastičnost i zdravlje krvnih sudova, pozitivno utiče i na rad srčanog mišića. I zato, dragi moji prijatelji, ja vam želim živeli uz ovaj predivan sok. Ne zaboravite da nas pratite i za kraj evo vica. Kratka poruka mom poštaru koji mi donosi račune. Ostani kod kuće.